kupi moj motor. Ne bi te dao nikome ni za nikakve pare. Ako treba spavat s tobom po noći. Ti si moja najveća ljubav. Viđaj malog i motora. A kruh te je svi motor crveni sa ko rak. Mogu bi ja ovaj motor mazent. Lipi moj motor. Ako te ko bude diro, ja ću sa njim spršiti gujicu. Ima da mu spržim gujicu ko palačinku. Idem ja sad u kuću. Joj, motora, ovaj mora ići 300 na sat. Idem ja njega ukrat zbog onaj mali pišunja i opet nije izašao van. Majmune jedan, saš vidjeti koja je pišunja. Mrs, kući, džubrenu, meni smije se ukrast motor. Isprži me čovjek ko car. Lipi moj Elf Shockere, vidiš ti kako ti men valjaš? Gdje ste kolege? Ima. Gdje si ređu kuće stara? Pa gdje ste vi dečki, što vi radite? Znaš koji uvijek sedimo i pričamo i igramo se. Pa hajmo sad igrat nogometa. Kasno je sad, moram ići kući. Pa i mene je mama isto zvala, ako ne dođem za 5 minuta kući, rekla da će biti bijen. Hajte, hajte košarijen, bojite se mami. Vidimo. Vidimo. Juče smo mogli igrati. Mora ići kući. Gdje reče Mustafa? Nismo ga od juče videli. Jesi se čuo sa njim? Ne znam, možda mamu ne da. A eto ga, eto ga, eto ga. Čako! Pa gdje si Mustafa? Šta je bilo? Šta je smiješno? Šta se pravi da nije smiješno? Pa šta je smiješno? Pa naučale konj jedan, šta će ti naučale? Nemojte se smijeti, doktor mi je pripisao da moram koristiti naučale. Zašto slabo vidim? Aj pa konj jedan, ja ne bi nosio naučale, pa kad bi mi ovo zdao neko 5000 eura. Nisam ja kriv. E sada se mi sa tobom nećemo družiti zato što nosiš naučale, mrš! Pa ređu, nismo se trebali tako ponašati, ipak nam je prijatelj. Ma da je najbolji prijatelj, zato što nosi naučale, sa njim neću družiti. Pa šta ređu, ako ti sutra mora dneš nositi naučale, kako bi se ti osjećao da se neko smije? Neće, ja moram to nositi naučale, zato što, gle, sve vidim. Ređu, i što ti? Pa ređu, otkud ti sad naučale? Kolega, moja mama je juče došla i odvela me doktoru i doktor mi je rekao da moram nositi naučale. Pa ređu, juče si smijao Mustafi, a danas ti nosiš naučale. Kako ti sad? Kolega, ja sam se smijao Mustafi, a nike ne zna šta će sutra more biti. Pa ređu, sad ćeš ići sa mnom da se izminiš Mustafi. Stvarno to nije bilo u redu od tebe. Nema problema, idemo da se izvinemo naše Mustafi. I ljudi, ovaj video smo snimili samo za vas da vas naučimo da ne znate šta vas sutra može čekati, da ne zazate vaše prijatelje. Evo Mustafa, hajva Mustafa. Evo Mustafa, recimo, nosi naučale. Ali on je ljepši sa naučalama, jel da mu jako fino stoji? Da! I puno je ljepši. Tako da, naš Mustafa, evo ga. Ne vređajte nikog jer ne znate šta vas sutra može dočekati. Ostavite like na ovaj video, znači like i subscribe na ovaj kanal. A mi se vidimo do idućeg videa, ćao! Joj, eno onoga mojeg kolege, nemoj molim samo da dođe vama. Jes, ružan, ko ponoć, li me sram sa njim biti? Uuu, pa česti je ređa, šta je imao? Ja evo vidim ti tu sjedeš, preko idem taman kod tebe, nisam to da nam vidio. Mogu li ja sjesti u kod tebe ređa? Ne mreš sjesti, aj ti malo prošetaj, uhladi malo mazik, to je dobro. Pa vidiš ti koliki si ti, ti si ružan, neću više sa tvojim se družim. Najzad ti meni ništa ne značiš. Dobro kolega, nema veze, baš ti hvala na tome, doviđenja. Halo ti pišnjo, šta si ti tu ćeo, to je naše mjesto, nemoj da sad prebijem ovdje. Nemoj da spalim kost sve, haj razgula da bi. Nemojte da me molim da tuči, nemojte, molim vas.
Viđao je onoga mog kolegu napala na dvojica. Moram ga ići odbraniti, iako neće se nam se družiti, ali moram ga odbraniti. Halo vas dvojice, odmah da ste pustili tog mog kolegu. Nemoj da vas očišam na čelovo, jeste čuli me? Koliki čaj krute stvorio. Oj, nemoj nas na čelovo. Nemoj nas na čelovo šišt, molim te. Ovo što nemoj šišit? Ne tečete ladavde sad za 2 sekunde. Ima da vas pribijemo, ste mi čuli? 1, 2... Jesmo kolega! Joj, Falkberg, tebe da nije bilo, bi me ljudi slomu. Pa da, kolega, ti si meni rugo rekao da sam ja ružan, da sam ja golem ovo ono, a ja te sad spasio, da mene nije bilo, ti je bio leden ovde. Hoće se sad druži sa mnom. Hoće biti tvoj kolega, samo nemoj, samo budi od kremlja ako ko bude diro da ga ubiješ. Dobar dan, ja sam dobro došao u školu, znači prije nego što počne čas, želim da vas upoznam sa vašim novim učenikom. Znači, ovo je ovdje Ervin, odsad on ide s vama u razred. Ervine, možeš slobodno ići tamo kod onih momaka da se upoznaš njima i da se pripremite za čas, može li? Može. Stišu prije. Ćao, dečki, ja sam Ervin. Eh, djeco, ja sad moram nešto hitno da objavim, a vi idite tamo, evo vam znači lopta, igrajte nogometa dok ja dođem. I nek Ervin igra s vama. Moli, gdje ste krenuti, ne sa nama neješ igrati? Pa nastavnik je rekao da igram sa vama. Ne zanima nas šta je nastavnik rekao, nećeš igrati i tačka. Pa Ervine, zašto sjediš? Jesam li ti rekao da igraš sa njima nogomet? Pa nastavniče, ja sam otišao tamo da igram, ali mi nisu dali, pa sam došao da sjednem. Pa kako ti nisu dali? Ja sam ovdje nastavnik, ja sam vama šef. Moraju ti dati da igraš nogomet. Ali slušaj, ja imam jedan bolji plan kako da njih trojicu naučimo pamet. Slušaj me sada. Halo dečki, to je to znači što se tiče nogometa. Sad idemo da radimo vježbe. Odmah svi dođite vamo da vas poredam u vrstu. Nastavniče, zašto Ervin tam stoji? Zašto on nije kod nas vamo? E ovako, djecu, nešto sam odlučio. Danas će vam Ervin pokazivati vježbe i on će vam govoriti koje vježbe da radite. Dečki, pošto ste bili loš prema meni, sad ćete uraditi po 50 sklekova. O, nastavniče, kakvi 50 sklekova, nas trojica skupo ne bremo napraviti od 50 sklekova. Halo, momci, riječ da nisam čuo, znači, Ervin što vam je rekao to, odmah da ste uradili ili ću zvati vaše roditelje. E, svaka čast, Ervin, daj 5. Slušaj, danas idemo u pljačku, je spremen? Ti šefe, znaš da sam ja uvijek bio spremen za svu pljačku. Danas pljačkam ovu kuću. Pa šefe, ovo je dobra kuća, ali ko ima u ovoj kući? Ma nema nikoga, ne mogu prekidati, idemo pljačkati ovu kuću. Otvoreni prozor, hajde ti prvi, ja ti za tebom. Može, šefe, dogovoreno. Ja vam te budalo! Pa šefe, niste vi rekli da nema niko u kući? Nema veze, ima onaj drugi ulaz. Ićemo na ovo, ova kuća je puno bogata.
Šefe, gdje je taj drugi ulaz? Eno ga gore. Mi ćemo uzeti i proći kroz balkonski. Pa dobro, šefe, to je dobra ideja. Ali vidite vi koliko ono gore visoko, kako ćemo se mi gore uspjeti. Eno, tamo imaju stepence. Majmune, sad ja idem. Šefe, kriv! Kako ste glup? Kako si mogao ovako nasjeti na glup foru? I ove glupe grablje! Ne! Yes! Ljudi moji, ovaj će nas mali ubiti, ali morate ostaviti lajk. Ako ostavite lajk, on nas neće ubiti. Ostavite lajk, ovaj će nas pojesti!